Ćao, čao, evo nas u novom videu. Došli smo ovdje da snimimo video o tome kako konobari mogu da pređu sa analognog na digitalni, odnosno online posao. Zašto ja ovo radim? Zato što sam dugo godina i sam bio u ugostiteljstvu i znam kakav je to posao i znam sve priče koje se pričaju tamo i da, bio sam u beku 1000 puta i baš želim ovo da ispričam jer znam mnogo ljudi koji su u ugostiteljstvu i kukaju na svoj posao zbog različitih ljudi ili već nekih fizičkih oboljenja koji se stvaraju kod konobara svakog i zašto ne bi prešli na neki online biznis, a to žele. Juče mi je bio baš jedan drugar Miki i pita Jelja šta bi ja mogao da radim ovo ono i ja mu kažem sad tak, ali idem prvo da stavim jednu kafu. Ako ste u ugostiteljstvu i želite da izađete iz ugostiteljstva, ali da opet ostanete na neki način na nekom ugostiteljstvu, odnosno online ugostiteljstvu, ajde pogledamo sad ovo zajedno i vidimo da li bi vi to mogli da radite ili ne i koliko bi vam to oduzelo vremena, volje, para, mašte i želje. Ja sam, na primjer, barmen i zovem se, na primjer, Mitke. I zašto sad, na primjer, ja kao barmen, recimo, znam 20 koktela, 10-15 vrsti drugačijih kafa, znam kako se servira svako piće, ovo. Zašto ne bi napravio male priručnike, odnosno digao svoj sajt, brendirao sam sebe, napravio logo i sve te recepture podigao na svoj sajt i dao ih, recimo, besplatno. I na taj način stvorio sebi neki online community koji bi me pratio i možda bio spreman da plati neki sadržaj koji mogu ja da provajdujem. Koliko je recimo jedan restoran spreman da plati određenu osobu da mu set-upuje servis. Kako se šta služi ovo ono na stolu. To se mnogo plaća, pogotovo u inostranstvu. Tako je, recimo, usluge bi svaki konobar koji iole vredi mogao da nudi za jako lep novac. Kako observirati sto, postavka čaše, postavka tanjira, već šta je tu na stolu, šta sve tu stoji, kako se to stavlja, recimo 5 najboljih načina postavki stola. Zašto to ne biste stavili na svoj sajt i prodavali taj PDF za recimo 500 dinara? Da, znam. Vi se sad pitate, ma ko će da 500 dinara da vidi kako se postavlja sto? A postoji toliko ljudi koji znaju toliko manje od vas, pogotovo zato što ste vi dugo u poslu. I ako niste dugo u poslu, a znate stvar, imam jednog drugara, baš je mlad, tu neću kažem kako se zove, jer ne vole bude u videima, ali on, na primjer, je mnogo mlada, ali zna mnogo toga u ugostiteljstvu. Baš mnogo toga. Volio bi da on gleda ovaj video i da proba nešto malo drugačije nego do sada. Niko ne kaže da vi morate da se snimate i da to stavljate na YouTube. Naravno, to je veliki plus, da se odmah razumemo, ogroman je plus. Možete da pišete, možete da uzmete i da kucate samo ono što pričate. To vam je bukvalno sat vremena dnevno posla da iskucate i uploadujete na svoj sajt. Mislim da u današnje vreme se sajtovi tako prave da možete neko da vam podigne sajt, a vi samo da ga editujete preko vašeg telefona. Ako ne znate kako, mi možemo to da vam uradimo, pustite samo mail. U jednom od videa, a možda već i nisam pričao o tome, da li sam pričao o tome o affiliate linkovima u nekom videu? Nisam, postoje affiliate linkovi. Affiliate link je sledeće. Znači, ja sam ugostitelj i ja vama pokazujem sada kako se otvara vino, jel? Uzimam određeno vino, ovo vino je recimo vino neko brand vino, a ja sam ovo brand vino pitao da li smem da koristim njihov proizvod, odnosno da li ja smem da prodajem ovo vino preko njih i ja dobijem procenat. To bi se recimo zvao affiliate link. Znači, to je neki link koji oni meni daju i ja ga stavim na internet i sve što se kupi preko tog linka koji je na mom sajtu, ja dobijem procenat od toga. Tako da možete da prodajete sve brendirano vezano za ugostiteljstvo, od noževa, viljuški, celog esajga, čaša. Pritom možete da snimite i kurseve. Kako postati najbolji ugostitelj u mesec dana. I napravite recimo 30 videa i stavite da se prodaje za $1000. Zašto ne? Mislite da neko neće to da kupi?
To su neke stvari koje se prodaju posle bezgranično, ceo vaš život se ne prodaju. Sve zavisi od vas koliko vi u stvari želite da posvetite pažnje, energije i vremena u sve ovo. Kako nazovem ovo? Ja ga ovo. Sve vreme ga zovem ovo. Ja bi ovo nazvao neki online posao ili recimo digitalni posao, a kako nazovem ovaj običan, on bi onda bio analogni. Vreme je da se digitalizujemo. Ajde da probamo nešto možda malo drugačije, možda vredi. Ja se nadam da sam pomogao bar nekome od vas i ako sam pomogao napišite dole u komentaru ili ako nisam mislio napišite u komentaru i ako bar nešto samo subscribe-ujete ovaj kanal, bar će to mi urediti. Možete da pomognete drugim konobarima kako da postanu mnogo bolji konobari. Ima toliko konobara koji znaju malo manje nego vi, jel? I volili bi sebe da usavrše. Oni neće gledati neke super profesionalne konobare. Zašto? Zato što su daleko od njih. Ali oni će gledati neke druge konobare koji su njima bliži, koji njima odgovaraju. Online tržište je bezgranično, za svakog ima mesta. Ja verujem da postoji brda vas koji radite u super fancy restoranima i prva liga vam je tamo i dobro zarađujete i ne biste apsolutno ništa da menjate, ali verujem da će doći neko vreme gde će vam biti dosta svega i gde će početi noge da vas bole i gde će vam biti muka više ljudi, gde samo hoćete da se povučete i da to više nikad ne radite. Tako da zašto ne biste imali neki backup iza sebe? A i zašto ne biste imali kao neki dodatni posao, s obzirom da vam uzija možda sat vremena dnevno? Ja ovim videima ne želim da vam prodam išta. Ja samo želim da vam pokažem da postoji i neki drugi pravac za zarađivanje. Da nismo više u istom onom modu koliko radiš, toliko ćeš i zaraditi ili kako se već ono zove, motika, krampovo, mislim da to više ne postoji i jebeš gazde i sve to, daj da rokamo svi zajedno, bre. Ajde.